Zdravo! U ovom videu otkriću vam najbolji lek za štucanje, odnosno protiv štucanja. Odavno sam imao želju da ja budem taj koji će to da otkrije, pošto je postojalo mnogo načina. Nije mi se dalo da ja lično inoviram tu metodu, ali sam saznao od moje koleginice. A inače, pre toga sam pokušao na više načina da lečim štucanje, da se dubi na glavi, da se pije voda, da se, pije sa druge strane ivice čaše i tako dalje. To je ponekad pomagalo, ponekad nije. Ali evo, sad ću ispričati šta leči 100%. A to je da se uzme puna kafena kašičica meda i da se polako sisa i da se ne proguta odmah med, nego polako da se sliva i to pomaže odmah, verujte. Eto, jako sam zahvalan toj koleginici i htio sam da podelim sa vama. Pozdrav!